Pozdrav, dobri moji. Posle moje emisije o dotičnom mladom čoveku Srđanu Žuniću i njegovoj ideologiji, čovek je sam javno se obratio publici i čitav život je ispričao, jer tako je pošteno. Znači, kad tad ćete saznati. Što drugi to da objavljuju, kada čovek objavi sam, po ovim sudijama modernim Evrope i Srbije, kada priznaš delo, pola ti se prašta. Znači, manja je kazna. E sad, ljudi smo judeohrišćani, pa tako bi trebali ono što se kaže da praštamo svima u postu i svugde gde smo. Pa ovom prilikom bi pozvao našeg predobrog monaha Antonija, spasitelja Srbije, koji će jednog dana postati svetac, naravno, da pokrene jednu inicijativu, pošto sam ja slabo gledan i moji ljudi baš nisu toliko zainteresovani da daju neke donacije, ja to znam iz iskustva, da on pokrene judeohrišćane, pa da stvarno Žuniću pomognu i da reše sve probleme koje je imao tokom niz godina sa svim i svakim sistemom od kako zna za sebe. Pa tako, eto, i ovog predsjednika Vučka, pa normalno, zašto on to nije pre rekao, zašto to nije objasnio, to ostavljam vama. Zašto je on to prepustio Srđanu Žuniću da ispriča svoju životnu priču. Uvek gledajte i koristite srpske proizvode. Uvek pazite i uvek otvorite četvoro očiju. Pogotovo u ovoj današnjoj Srbiji. Jer Srđan Žunić je nosilac 80% današnje Srbije. Oslušajte na njegovom kanalu i vidjet ćete i pogledajte oko sebe kakvi su ljudi. Veliki pozdrav za sve vas. Živeli sistemaši!